Dobro, šta kažeš na ovo? Izvini, gde treba da se prijavim? Vidim da imaš mač. I ja imam jedan. Baš su muževni. Ja vežbam ovde. Ma koga ja zavaravam? Treba će mi čudo da se ubacim u vojsku. Da li je to nekom potrebno čudo? Hoću da čujem? To je dovoljno dobro. Duh! Spremi se, Mulan! Tvoj gmizavi spasitelj je stigao! Poslali su me tvoji preci! Da te vodim tokom tvoje maskarade! Slušaj, mali, ima da radiš ili tutaj? Zato slušaj šta ti govorim! Jer ako vojsko otkrije da si devojka, kazna je smrt! Ko si ti? Ko sam ja? Ko sam ja? Ja sam čuvar izgubljenih duša! Ja sam moćni! Prijatni, neuništivi, neodoljivi mušu. Baš sa faca, a? Preci su mi poslali Gušterčića u pomoć. Ej, alo, zmaj, ne gušter. Ne izvodim onu foru s jezikom. Deluješ... Zastrašujuće? Ostavljam bez daha? Sićušno. Pa naravno, dolazim u portaboj veličini da tebi bude lakše. Da sam došao u pravoj veličini, ova tvoja krava bi crkla od straha. Dole, šaruljo. Moje moći su nepojmljive smrtnicima. Naprimjer, mogu da vidim pravo kroz tvoj oklop. Au! Dobra, dosta je bilo. Sramota. Neka padne sramota na celu tvoju porodicu. Zapiši, sramota na tebe, sramota na tvoju kravu, Stani, izvini. Samo imam tremu. Nikada nisam ovo radila. Onda ćeš morati da mi veruješ i da me više nisi šamarala. Jel se razumemo? Dobro. U redu, predstava počinje. Cvrle, uzmi prtljak. Mrdaj june.